mene napale, si normalno, da si mene prozvao, to nisam prozvala. Ti shvataš da liče, zašta? Mogu te napraviti pet ljudi koji meni apsolutno stalno govori baca roca da bi se ti ja posvađali. Zato što njima nije jasno da se mi podržavamo i gotivimo i to. Njima nije jasno to zato što ja Kiju stvarno ne razumaš. Ja ti to isto kao što jedva čekaju da ti sa Slobodanom budeš bezobrazna. Ona se sladi, jedva čeka. A znamo, to je ona. Čovjek, ali nije samo ona i ostali za stolom. Briga me, bre. I onda kad ti budeš isto tako, sad je u pravu, sad je mi prišao, rekao mi, znači, ako ti nešto smeta, ko što je bilo onda ono za hranu, ja sam ti rekla, da. Meni ne smeta ali ništa. Nemoj da guraš po tebi, kaže mi, nerviraš me to, kao što ja tebi kažem. A što mene nervira? Pa ja imam utisak da ti nešto nervira, da nećeš da mi kažeš. Ti normala, pa ja bih ti rekao, pa ja mi kažeš, kako mogu sa mnom se družiti, mi nešto nervira, si normala. Nego me izvinjavaš što si ti odreagovala tako, a ja te nisam uopšte pomenula, što ti nisi bilo priči. Zato što sam ja reagovala jer je Anđelo bukvalno izvređao i emisiju i nas. Briga me šta on rekao. Vi niste bili ovde, mi smo gledali emisiju komentarisati. Mama Džehla, naš kako je reagovala. I mi smo to prokomentarisali, sam se smijela posle u sobi. Slažem se da ne treba toga da se pravi, ali nije normalno. Isto sam prokomentarisala ko Sloba. Znači, ako si muškarac, ako si svestan sebe, kažeš meni je majka, mi uvolim to. Jovana, ti si kurim, ja nisam mislila na tebe. Dobro, znam, ali ja sam te uhvatila sa strane, rekla sam ti da ne budeš toliko baš, da ne budeš toliko pristrasna, da ne bi neke druge ljude. To sam htjela ti kažem, da imaš ovde prijatelje, to sam ti rekla i ti si odmah krenula na mene i to je to.